Obeki, opet je vraćena lopta na to, na tu priču, na taj brak, na da li se vola, da se ne vole, uspomene i tako dalje, tako dalje. Više se Filip ne pominje, tako da to je... Ti to teško ponosiš, ali nekad te zaplačeš kao sinoć. Da. Zato što, ne zbog, nije to ljubomora, veruj mi da nije. Ja sam se tekako ubedila sebe da nas dvoje ne može apsolutno ništa da razdvoji. Znači, kad nas nije razdvojila ona kada je ušla ovde, kada je to bilo sve još sveže, kada je to počelo, kad nas tad nije razdvojilo, bilo je jako teško, veruj mi, da se sve to prebrodi, da se to balansira, sve to naše, od naši odnosi, neće ni sada. Tako da nije to zbog toga. To je jednostavno neka moja nemoć i neka moja ono više umorna sam, možda sam 6 mjeseci, psihički sam malo i ja počela da se gubim, nedostaje mi porodica, poželjala sam svoj život, svoju kuću, sa njim sam ovde, on mi je sve ovde, bukvalno, on je sad moj bog i kad nešto s njim nije kako treba, ja odmah se tu gubim, odmah krećem da padam u depresiju, loše mi je, psihički.